Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu Kit PvP. Danas igramo na Minecraft, zato ovaj pijeca će biti u deskripciji i idemo, ja sam u malini, znači imamo kilova 453 i ovdje smrti imamo do 466 i danas je cilj da imamo 500 kilova, ali mislim da malo, samo ovako malo na 4 igramo, pošto mnogo laguje. Sad neće manje, ali sad je zabavno. Tako me nerviraju ovi što se gađaju lukom. Donao sam milion blokova. Beži. 19 FPS, šta je ovo? Gledao kako bavim. Mislim, ja sad se slikam. Zašto? Ma da, ja, studere, sve tako. Ajde, ti ćeš da crkneš, moraš da crkneš. Alo čoveče, dođi da crkneš. Možda crkneš, to. Crkve me neko prati me ovaj će i da nadalje što prati. Ću pokažem jednu foru, samo ako to nije uzeto. Ne, nisam stigao da sednem. Legnem u krevet. Inače kad legnete u krevet, gle, opet mi se ovo ovdje, treba 500 sati, ovo je nevidljivo. Mislim da nije. Na kraju epizode ćemo malo trolati ljude, uzet ćemo jedan kit koji vam daje, ja vidite ovdje sedite, i ne može vam niko ništa. Vidite, i tako tu možete da izbjegnete smrt. I ajde, ako čujete neki glas u pozadini, ignorišete da ću da pustim neku muziku pa se to neće ni čuti. Ali ako se barem malo čuje, onda ignorišete. Kako je ovaj bistar. Gleda, ovo mi se nije učitalo. Ima to 19. Vrti mi se FPS oko 15, 19, 20. Vas mi još nikad nisam doživio, dok snimam. Izvinite ako se čuje miš, ali ne volim da se čuje zato što me nerviraju. A vidite, ovo je nevidljiv lik i... ne da. Nikad ljudi, brate, neko juri. Ne, šta se sad klikneš? Ne! Opet ovo se treba 5 sati sačeti. Ajde, dođe vamo. Nema bre. Ja ne Timon, nisam ja takav. Nema Timon. Koliko imamo kilova? 500. Jedan mi fali do 560. Genijalno. Ne. Gledajte, imam 469 i 500, 459 i 400, da kažem 500. Šta laguje ovo više? Stani, brate, ovako, aj sad laguje. Ne znam što laguje. Sad je 18, 16, 19, 5. To je obanje. Kako me nervira, to što bi mi glavu da mi otkrenu. To tako stoji kamper. Nikad nisam volao kamper. To je za debila. To, i ovo kad bi ubio, nema šanse, imao sam pola srca, mislim. I još 9 kilova treba da izjednačimo sa smrti, ali lako ćemo zaraditi to.
Ja sam ovo malo igrao, kao što sam rekao. Kako? Zašto tako igram? Aha, ja sam negubio, jesam. I evo ovdje bi ja mislim mogla da završim. Nemoj lagovati, samo to te molim. A otkud se ti pojavi? Veš. Ne! Majke mi, ne znaš šta mi ovuku ovdje. Više. Neće, nema šanse. Ajde, brate. Ajmo još. Kad crkamo 2 puta, uzet ćemo, ne, ajmo, sad ćemo uzeti kit. Za zezanje, koji je to već kit? Mislim da je boss, jasno. Sad popijemo ovo. Popijemo ovo, ne, ovo. I popijemo ovo. Dobro, možemo i ne moramo. I ajmo da probamo jednu partiju ljude. Kako sam se kolebati. Speed, ima vidjela su popijemo. Kako sam crtao kad sam skočio u vodu. Sad smo nevidljivi. Čuvaj sam, što da mislim, Pokemon. Sad ćemo da idemo ovdje. Ovdje sad nema nikog. Evo ga ovdje neki pajto, sad ćemo svi pogorjeti. Ne, beži s tebe. Ajde da mi se zekimo. Vidi što je ovdje. Još malo ćemo vidite. Ne, dobro ljudi, to bi bilo to za put. Ako vam se svideo, napišite ako želite da nasimo, da idemo na Marku Boskeru ili ako imate neki dobar savjet za Kit PvP, napišite dole u komentaru. Dobro ljudi, to bi bilo to za put, pa ste gledali i vidimo se u sljedećem. A do tada, čao!